Svakog 14. februara ista priča. Jedni samo Svetog Trifuna priznaju za srpskog, drugima je Sveti Valentin interesantan, a nekima je jedino bitno da se dobro provedu. Pogledajte šta Trebinci proslavljaju 14. februara i na koji način. To februara i kako vi proslavljate? Kući. Valentinovo. Kada se proslavlja 14. februara? 8. mart. 8. mart. Ali da li Sveti Trifun ili dan zaljubljeni? A to dan zaljubljeni. 8. mart. Ja srećam ti dan zaljubljenih, želim ti sreću u životu, zdravlje. Valentino ili Sveti Trifun. A šta vi slaviti, na koji način? Ne slavim ništa, ja slavim svaki dan. 14. februara, dan zaljubljenih ili Sveti Trifun? Ne slavim ja ni jedno. 8. mart. 8. mart.